uradila uvod. Ćao ljudi, dobrodošli u još jedan videoklip na Milika YouTube kanalu. Nisam stigla da vam se javim jutros. To bi bilo to za danas. To bi bilo to, jedno predavanje dosta. Danas je bio predugačak dan. Završila sam negde oko 4:30 faks, došla kući, jela, odremala i evo nas sada 7:30 je vreme da spremim svoju kaficu i preokrenem svoj život iz korena. Da, hajde da spremimo kaficu. Dakle, evo me, negde je oko 9 sati. Do sada sam se informisala o romanu koji sutra treba da radimo na književnosti. Danas sam mnogo toga uradila. Iz jednog predmeta imamo da smislimo neku vrstu teze koju treba da ispitamo kroz istraživački rad. U pitanju je predmet akademsko pisanje. Pisanje ovog rada nekako je preteča master rada, tako da gledala sam otprilike kojim temama bih mogla da se bavim. Biće tu i malog upliva psihologije. Sa druge strane imala sam prevod, radila sam u međuvremenu u kafiću za posao i sada sam gledala vezano za ovaj roman šta treba. Ali mislim da ću sada napraviti kao neki dokument gde bukvalno imam glavne stvari vezano za to. Bolje tako da pravim svakog utorka i onda na kraju kada budem trebala da spremim ispit sve će biti mnogo lakše. S obzirom da imam dovoljno kofeina u sebi da ostanem budna, hajde da se bacimo na to pa ćemo onda već vidjeti. Dobro jutro. It's that time of the month. Bukvalno nemam snage, znači nemam apetita. Kući. Došla sam k sebi posle napornog dana. Bila sam na fakultetu nekih 4 sata. Imali smo diskusiju o knjizi. Učala sam i evo me, sada sam sela nekih sat, 2 kasnije da se malo opustim. Vreme je za večeru. Na meniju meso u soja sosu, jaje i pirinač. Koliko sam gladna, znači pečenog vola bi pojela. PMS se mora desiti. Ja ne planiram sebe da mučim tokom istog, tako da sam odlučila da spremim ovu neku kao Asian varijantu. Iskreno preukusno je. Ok, sad mi je definitivno lakše. Istuširala sam se, oprala kosu, što je bilo onako long overdue. 8 je sati. Kako je poprilično već u ovom trenutku kompletan dan, ali želim sada da se posvetim fakultetu i zadacima koje imam za fakultet. Sutra imam predmet uvod u pragmatiku. Da pređem čisto nekoliko prezentacija kako bih pokrila te neke osnove da bih sutra mogla da pratim. Nije mi baš milo i nije mi zapravo, ali nemam pametnije posla. To jest, ne smem da ih imam u ovom trenutku. Zna se šta su prioriteti.
jutro, dobro ljudi. Trebalo je da imam faks od 11:30, ali ipak ću imati samo od 3 do 4:30. Ne zato što sam se uspavala, nego zato što je profesorka bolesna za to prvo blok predavanje, tako da... Te jedno, te isto, te jedno, te isto. Danas je 8. mart i žene su cveće ovog sveta. Tako da, srećan 8. mart. Stigla sam kući, sada je negde oko 9 sati, sutra idemo za Novi Sad. U okviru sajma obrazovanja SS Mods ili ti moj tata izlaže svoje kompjutere. Tako da bit ćemo 2 dana u Novom Sadu na sajmu obrazovanja. Treba da smislim šta ću da obučem, sutra se budimo baš rano. Krećemo odavde oko 6:30. Ali bez obzira na to, ja sam spremila kaficu zato što treba da završim neke obaveze za faks pre vikenda, kako bih imala vikend slobodan. Dakle, i dalje je konstantno ona frka da se napravi da petak, subota i nedelja budu slobodni, zato što kada na taj način podelimo, onda u stvari najviše stignem. I onda vredi, kada zapravo možeš da izdvojiš barem jedan ceo dan onako nedeljno da ništa ne radiš vezano za faks. Ali prvo ću da sredim ovaj haos koji ovde bukvalno već nedeljama, ja mislim, da stoji. Noviteti za 8. mart, ali to baš nećemo da pokazujemo. To je da isprobavamo, dovoljno je samo kutija. Dakle, realno crne farmerke, nešto što udobnije i što manje upadljivo. Mislim, pogotovo što to kao nije nikakva vrsta panela ili nešto slično gdje imam te vrste obaveza. Uglavnom sam neko ko je tu bukvalno sa strane, kod štanda. Uslikam par fotki koje nam trebaju za društvene mreže. Zaboravila sam u stvari da imamo službeni duks. Znači posredila sam sve koliko bila. I sada smo za ovim haosom ovde. Tu je laptop, sad ću malo samo da posredim ove papire. Ovo su beleške sa današnjeg predavanja na random papiru koji sam našla u torbi. Iskreno, bilo je poprilično zanimljivo, imala sam malo tremu u vezi s ovim predmetom, ova leksikologija, i skroz sam se ufrkisala. Nekako sam se danas poprilično uključila i kao sve mi je bilo jasno, tako da samo tako da ostane. Ali da, 3. nedelja, svakako malo sam više uhodana. Samo podsjećam sebe da će sve biti ok. Dobro jutro, realnost sajmova. Evo nas, sada je 6:30 ujutru. Dobrodošli u, danas je 4. dan vloga. Pratite SS Mods kanal jer će i tamo biti kratak video kako nam je bilo ova 2 dana. Ja sam zaspao, da smo izašli u štipu. Klimavitis. Sada smo sipamo gorivo. Danju noću kroz podlukove. Za doručak jedem bombonu. Šalim se, biće, nego što sam spavala tipa 3, možda 3 sata. Dobro jutro, vi slušate frekvenciju 105.2. Hvala vam što ste još jednog jutra ovde. Divan je dan, hajde da ga provedemo uz dobru mjuzu. Prva pesma na listi ovog jutra. Kafica. Ona na pumpi, ona što košta ko Svetog Petra. Doduše, sad je kafe latte 290. Kao što? Uzmi kolačić. Ne, tako. A sad uzmi stvar. Ne, proti moj. Stigli smo na sajam, evo ga, sad je
8:30, tako da smo poprilično poranili. Se javi mami. Joj, nešto sam se zmrzla. Valjda smo se ugrejali u kolima, pa... Bukvalno ću zaspati. Sad idemo da jedemo, a ovdje je bukvalno trenutno centar dešavanja. Sad će svečano otvaranje. Ujedno je ovdje uvek i sajam knjiga. Tu smo nekad dolazili kada je Katarina sa prerazmišljavanja organizovala panel bila, pa smo dolazili ja, Rada, Žitna Venera. Kultura event. Naravno, kao i uvek je u samom holu izložba umetničkih dela, ali definitivno u ovom trenutku bukvalno preko potreban svež vazduh u odnosu na sajamski. Znači, sajamski vazduh je jedna posebna vrsta vazduha. Počela je kiša, tako da... Ali onako ima onaj miris letnjeg pljuska. Sva sreća pa GoPro može da kisne. Recenzija. Sa cheddar sirom. To je juneći. Hvala, zahvaljujem. Celebrity moment. Prvi radni dan gotov, a drugi možda neće ni biti. Jeli tad? Evo, ljudi moji, istina. Imaš mesta, Vika? Imam koliko hoćeš. Nisam se vezala. Sad, izeditovani su snimci od danas. Stigla sam malo i da odmorim i sad ide ona stvar koju me jako mrzi da radim, ali koja je bukvalno suštinski deo discipline, a to je trening, tako da sada ćemo to odraditi. Nisam previše umorna, znam da imam snage da odradim, samo stanje je u glavi jednostavno, zato što sada sam obećala sebi da ću biti redovna sa time. Znači, zanemarite. Nije bitno uopšte. Sad naravno, pošto ja uopšte ne mogu da skapiram ove nazive ovih vežbica, ovako. Ima šta je pisac teo da kaže. Dobro, lunges, to znam šta je. Idemo, let's go, man. Ja, ima neka vežba koju apsolutno ne znam kako ću da izvedem. I mean, come on. Look at that ass, but you know, come on. Ali, I'm getting overwhelmed as fuck. Pa je sad ovo. Ovo je ono, somebody's gonna get injured. Tički u ovoj položaju. Onda kao radiš što ti treba. Keg da bude između dve noge. I am so disappointed in myself. Let's go next. That was bearable. Evo je bukvalno mi glava ljepova. I onda sve to po 10 ponavljanja 3 puta. Damn, bitch. Evo ovako, gleda se Survivor. Stefan. Evo ih mama i tata. Šta? Javi se za vlog. Za vlog. Tako, a zna se ko radi. Prešli smo na vežbe za ruke, to je najgori deo. Ljudi! Salata sa celerom, kiflice i suhomesnato. Eto ljudi moji, to vam je još jedna nedelja u mom životu ili barem oni radni dani kojima se posvećujem najviše. Od sutra slijedi taj drugi deo nedelje koji pripada odmoru i pripada nekom totalno drugačijem načinu funkcionisanja dnevnog barem. Tako da definitivno zasluženo, ali za kraj ovog prvonedeljnog perioda treba da izeditujem ovaj video do kraja i da vam to pripremim jer u ta 2-3 dana odmoram i od snimanja. Hvala mnogo što ste gledali, nikako da se zaređaju
shvatila sam neki vlogovi u kojima ćemo možda malo detaljnije pričati o faksu, ali nadam se kako se stvari budu zahuktavale da će biti više i toga. Ali za sada nedelje su takve kakve jesu, u suštini proleće donosi dosta nekih novih događaja sa sobom, tako da manje više i ovo deo svega toga. Ono što mi je bilo najbitnije jeste da nekako sagledate moju realnu radnu nedelju. I hvala vam mnogo što ste bili na ovoj premijeri, što ste gledali ovaj video. Ostanite mi vredni, radni, nasmejani, najpre zdravi, a mi se vidimo jako uskoro u novom vlogu. Ćao!